to je obraz, da steknu obraz Božji, lik Božji. To je obrazovanje. A ne samo da budemo prazni teoretičari ili često da ta naša teorija, da ta teorija prazna, da nas odvede u druge pogreške koje nemaju veze sa obrazom Božijim. To jeste cilj čovjeka ovog, da postane hram Duha Svetoga. I zato i kaže Hristos da pazimo na decu. U isto vrijeme nas čeka najteža osuda ako sablaznimo bilo koga od dece. Da bi bilo bolje da se nismo rodili. Toliko je teška ta osuda Božija i toliko je briga Božija za decu. Kaže sveti Justin Ćelijski, dete je parče neba na zemlji. I zato moramo da zaista svu brigu ovako uložimo za vaspitanje dece, da postanu hramovi, hram Duha Svetog. Više puta ste, oče igumene, rekli da tamo gde je red, gde je disciplina, tu je i Gospod. Šta to zapravo znači? Pa red je na nebu, red je među anđelima. Kad je počeo da biva nered, pao je jedan deo anđela i nastao je haos, a taj haos je u adu. Deo palih anđela postali su đavoli. I zato ja uvek govorim o tome da mi treba da poštujemo red. Ne neki vojnički red, ne neku strahovladu, nego da čovek svojim srcem shvati i prihvati da ono što smeta njemu, da će smetati i drugome. Da nosimo teret jedni drugih. To je pre svega taj red. Zato ja uvek nekako od prvog dana često kažu da sam ja na liturgiji drugi čovek, a kad se završi liturgija, potpuno drugi. Zašto? Što ja u crkvi tražim zaista jednu ozbiljnost, pre svega kod sebe. A poslije kad se završi sve to uz kafu, mi možemo i malo da se i našalimo, Gospod nije to zabranio sve, da bude u meri razuma jednog. Da znamo gde smo i ko smo. Zato ja volim red. I trudim se da poštujem red. Ja se setih jedne priče svetootačke. Jedan sveti otac je obišao dva podvižnika u jednoj planini. To je bilo negde u Maloj Aziji. I kad je obišao jednog, video je da u njegovoj keliji nered. I onda je rekao: Oče, radujem se što vas vidim, znači, zbog truda vi ne stignete da uredite keliju. Ako drugoga je otišao i vidio je da je red mnogo lep, da je sve čisto, sve na svom mestu, kaže: Oče, verujem da je kakav je red u keliji, da je takav red i u vašoj duši. To je starac Serafim govorio, sveti, da monah čim ustane da svoju keliju dovede u red i da naloži samovar, da stavi vodu, da sprema čaj, a za to vreme da se moli Bogu. Jer čaj mu treba da zagreje telo, a molitva da zagreje dušu. Traži je red. I meni se to mnogo dopada. Nekad to nije lako, ali kad čovek završi te svoje posliće, dovede sebe u red, milo mu je poslije da sedne i da pogleda da je sve u redu. Tako i ja kad vidim da je sve u redu za vreme liturgije, da narod poštuje red, onda je radost u mojoj duši. Na snimcima smo videli lepotu Vaskršnje noći, pa vas sad molim, oče igumane, da nam govorite o crkvama, o oltarima koji postoje u svetinji, koja u stvari podsjeća na carske lavre, je li tako? Pa jeste, za nas je carska lavra. Zašto i ne bi bila, ako je zadužbina svetog cara Lazara, mi to tako i osjećamo. Sigurno, po razmerama i u odnosu na druge manastire, pogotovo Nemanjićkog perioda koji su sačuvani danas, mi smo mali manastir. Ali kad pogledamo Vaskršnju noć, kad pogledamo nedeljne liturgije i mnoštvo naroda, služimo napolju, jer su crkve zaista male, onda čovek osjeti da je
pod tom nebeskom kapom zaista u carskom manastiru. Da onaj hrast nama dođe zaista kao jedan predivan hram. Imamo tri oltara, tačno je Svetog Luke, to je crkva onako malih razmera i sigurno ona je važna za nas kao glavni hram, glavni sobor, saborni hram, ali nije sagrađena onako kako bi trebalo. I po blagoslovu našeg vladike mi smo već napravili projekat rekonstrukciju potpuno ove crkve i dodatak novog dela koja treba da liči na Žiču. Da će Gospod to da bude, kad će biti, ne znamo. Ali za sad to je naš glavni hram i mi se njemu radujemo. A imamo još dva oltara, dva hrama svih svetih. Eto, liče nam Dečane i mi to zovemo mali Dečani. I svi koji znaju manastir Dečani, uvek kad dođu, kaže, pa liči na manastir Dečani. I to jeste, to nam je drago što je to tako. Onda imamo i oltar svetom caru Lazaru i carom Nikolaju, malu crkvicu u zvoniku velikom u Kneževoj kuli. Tamo služimo dosta retko, zato što je zaista mali prostor. A čim saopštimo da će biti liturgija gore, narod dođe i onda moraju da stoje na polju. Eto, za sad je to naše stanje. Mali manastir, ali kad se vidi narod kad dođe, kad se čuju zvona na